Sam akcija teče dobro, građani prijavljaju svoje pse na call centar, komunalac dođe kod njih i preuzme pse. Apelujem na građane da, znači, okrenu 4 petice, 2 osmice, da pozovu call centar i komunalac će izaći na licu mesta i preuzeti njihove pse. Da pse ne puštaju na ulici, jer samim tim pravi problem i sebi i nama. Još jedan bio problem komunalca, ranije je bilo problema sa samim vozilom za odvoženje napuštenih životinja. Šta se tu dešava, kako je tu situacija? Pa vozilo smo zamenili, to je bilo staro vozilo koje je dotrajalo, sad smo uzeli novo vozilo koje funkcioniše perfektno i ekipa je konstantno na terenu.